energije, još fokusa, još snage. B-Vibe, probudi sve u sebi. Nikad brže zakazan i dogovoren meč, a nikad brže, Boga mi, otkazan. Za one što ne znaju, a znaju svi, ja i Miloš Janičić imamo neki, da kažem, beef već godinama i nikako da to riješimo, jel? Da skratim priču, čuli smo se, ne znam kada će izaći, čuli smo se u ponedjeljak večer. Neđu 2 ujutro sam upuštio poruku, ali to je u stvari onda utorak večer, tako i one. Utorak večer, znači, meč je otkazan za manje 24 sata. Ludilo. Poslao poruku 2 ujutro, Mičko, hoćemo li se tući 23.11. u Zagreb na bare knuckle, po bare knuckle pravilima normalno, Mičko odgovorio ajmo i mi smo se dogovorili. Što se nas dvice tiče, to je bilo to. On je trebao se čuje sa svojim menadžerom, pa onda da se čuju sa Forgijem oko detalja. Ja bi se s Forgijem lako dogovorio, ja i Forgi sad dogovorimo za 5 minuta. I šta se dešava, znači, kad sam se probudio, ne znam koliko je bilo sati, sad ko da je bitno što ja mlatim, Mičko mi je puštio poruku na Instagram, imam li minut da pričamo, ja sam odmah dao broj telefona, zvao me na WhatsApp video i nema laži, nema prevare, čovjek me zove iz bolnice, da je ipak odlučio da se operiše, jer ko što dosta ljudi zna, imao je problema s koljenom, ali on je u nekom intervju rekao da neće da radi MMA zbog te povrede, nego će radi neki stand-up meč. Zato je meni pala ideja odmah da se bijemo na ovaj event u Zagreb. I posle moje borbe u Pulu, vidim tamo me prozivao onaj Peregrino, samo mi nije jasno, lik je bio potpisao s UFC-om, izbacili su ga zbog steroida, lik radi 8-4, on me proziva se bijemo. I Miloš se dolje javio da on hoće da radi sa mnom da me ne smara, tako je nešto bilo. Znači čovjek, da ne bude da sam ga prozivao i da sam ga sad tražio znajući da je povrijeđen, jel? Uglavnom, Miloš mi je rekao da ipak ta povreda što je vuče koljena, pitanju je valjda ACL prednji ukršteni, sad da li su pokidani, da li su sjebani, ne znam, da neće moći da se bori, da ipak odlučio se operiše. Ja sam mu rekao da mi je žao, ko što i jes, jer mislim da bi ovo bila baš ozbiljna tuča i to je jedan od razloga zašto želim s njim da se bijem. Znači, ne misle ljudi da je neka vrsta kompleksa, da je neka vrsta ne znam čega i vidim njemu ljudi pišu tamo, prozivaju kako moli za mečeve, te mene, te Bojkoće, te ovog, te onog, da se zna, mene Miloš nije prozivao za ovo, ja sam isključivo njega i ja sam tražio meč bare knuckle s njim, tako da to smo riješili. Uglavnom, skratim priču, od ovoga sad nema ništa, on mora da se operiše. Ja mu želim brz oporavak i ko što sam mu rekao, pa, što bi vjernici rekli, ako Bog da, sljedeće godine. Tako da, borba između mene i Janičića za Zagrebačku arenu i FNC 20, nažalost, od toga nema sad ništa. E sad, hoću li se ja bit i s kim ću se bit u Zagreb, ne znam. Forgi je na UFC sa Erslanom, eto ćemo se čujemo kad se vrati, treba se čujem i sa Ante Jurićem, matchmakerom, ja sam tu, ja sam slobodan, 75 kila, gole pesnice, kogod hoće, volio bi i vidim da su ljudi baš navalili, pogotovo kad su čuli smo trebali ja i Janić da se bijemo, jer super MMA i borbe i sve, ali jedna kad ima bare knuckle, ipak je to special edition. Sad šta će biti, kažem vam, ne znam, ja sam tu, lako ću se spremiti, lako ću skinuti kila, lako, više informacija uskoro, jel, što bi se reklo. Što se tiče Janičića, već sam sve rekao, momka neću čačkat, neću prozivati, nije ni lijepo to radi kad je neko povrijeđen. Ispalo je glupo, ja sam sad ovdje mogao da kažem, ček jebote, pa smo li jučer zakazali meč, ti ga danas otkazuješ, mogao sam biti smeće, ali ja nisam taj lik, jer znam da i on nije lik koji će isfolirat, ja znam da je to lik koji će se bije i to je čovjek koji se je oprobao u bare knuckle i to su odmah za mene posebni onaj likovi, znam zašto, jer se ja bavim time, to ne može svak da radi, on ima jedan meč, jednu pobjedu, jako je gusto pobjedio, vas da mu zaboravim ime protivnika,
borili su se na SBC, pobjedio je posle ekstra runde, ali je vidio šta je u pitanju i zna koliko će mu biti težak meč i normalno da čovjek neće da uđe s 50%, jel? Tako da, od toga sad ništa, da ne davim. Javljam se sa više informacija uskoro. Karte za FNC 20 su puštene već u prodaju, znate kakav je kart, kupite na vrijeme, pay per view, uzmite na vrijeme i to je to, ne znam što bih vam rekao. Ja ako se bijem se, ako se ne bijem svejedno sam tamo, tako da vidimo se. Uživajte.